Veliki pozdrav svima, danas ćemo objasniti šta znači i3, i5, i7 kod Intela i kako da razlikuju te procesore, po čemu se razlikuju i kako da izaberete procesor. Kako još zapravo nije izašla Coffee Lake, odnosno 8. generacija, mi ćemo se pozabaviti sa Intelom, odnosno Intelom 7, tačnije Kaby Lake generacijom. O čemu se zapravo radi? Pričamo što znači i3, i5, i7, zašto nećemo pričati i9? Također nećemo pričati ni o mobile laptopovima, odnosno procesorima za laptopove, zašto? Pa hoće ovaj pola klipa da bude samo za desktop, onda ću u narednom četvrtku stavit ću mobilne i i9 procesora. Koja je razlika između tih modela, odnosno i3, i5 i i7 procesora? Jednostavno razlika je u korovima, turbo boostu, hyperthreadingu, frekvenciji i broju cache. Koja je sad razlika? Kod i3 imamo dva kora procesore, odnosno procesore sa dva jezgra koji rade od 3.4 do 4.2 GHz. Ukoliko se pitate što stalno gledam dole, to je zato što imam papir, onda da ne bih pogrešio i da vam ne bih dao neku pogrešnu informaciju, zato uvek imam tu napisano. Također mislim, znam šta ima, ali ne znam koliko frekvenciju tačno radi. Znači imamo, ne imamo turbo boost, imamo hyperthreading, imamo 3 do 4 megabita cache memory, to je glavna razlika. i5 ima 4 kora, ima 2.4 do 3.8 GHz, ima turbo boost, ali ne ima hyperthreading i ima 6 megabita cache. i7 je jednostavno najbolji u svojoj generaciji, ima 4 kora od 2.4 do 4.2 GHz, možete pretpostaviti da ima veću frekvenciju od i5, također ima turbo boost i hyperthreading i 8 megabita cache. Pozabavno termina šta je to turbo boost, hyperthreading i šta je to cache. Ovo će biti, da kažemo, par klipova u jedan, zato što mislim da to sve trebate da znate kako biste kupili dobar i pravi procesor za vas. Ukoliko ne znate, turbo boost je jedan fenomenalan izum i čemu zapravo služi. Recimo imate procesor koji radi na 3.5 GHz, a ima turbo boost podršku do 4.1 GHz. Dajem primjer, znači primjer dajem, ne znam da li ima neki procesor koji ima taj basic, koji ima taj turbo boost, dajem primjer. To znači da će u većini vremena vaš procesor raditi na 3.5 GHz i kada vam bude potrebno veća snaga, odnosno veća frekvencija, brži rad procesora, on će pogurati frekvenciju do 4.1 GHz. Ali sad ćete me pitati koja je to razlika da bi, ako bi klokao procesor na 4.1 GHz. E pa razlika je prosta. Prvo, procesor se neće pregrijevati, znači razlika između 3.5 GHz i 4.1 GHz je u frekvenciji, što će dovesti do povećanja temperature, to sam sve pričao u ovom klipu ovde koji možete vidjeti, ukoliko niste pogledali, ali da ne tupim mnogo razliku u temperaturi i što znači da će se odraziti na sam vek trajanja i performanse vašeg procesora. Što znači? Ukratko, kada vam ne treba, taj turbo boost se neće paliti, kada vam treba palit će se i neće raditi non stop na tih 4.1 GHz, već će raditi na 3.5 GHz. Kapirali ste, idemo dalje. Kada vam pričam o reču o hyperthreadingu, šta je zapravo hyperthreading? To znači da vi vaš Windows stvarate da umjesto 4 prava fizička jezgra imate i 4 logička jezgra. Ali ta logička jezgra nikada neće zameniti fizička jezgra sa razlogom da daju boost nekih 15 do 20% se tiče Kaby Lake generacije. I to znači da taj jedan hyperthreading nikad neće biti jedno fizičko jezgro. Već svih 5 hyperthreadinga mogu da budu to jedno fizičko jezgro. I daće boost od, kao što sam rekao, 15 pa sve do 20%. Ali to nam u gamingu toliko i nije potrebno, zato što to nije neki preterani boost. A koliko igara traži više, recimo 4 jezgra? Pa veoma malo, čak i nisam sreo igru koja traži više od 4 jezgra. Vidio sam Battlefield Cats, recimo da u Ryzenu kide sva jezgra i svi turbo boostovi su upaljeni. I fenomenalno je optimizovana. Ali to ćete retko sresti. Kada smo rekli šta je turbo boost i hyperthreading, pomenuli smo i cache. Čemu služi cache? E, cache služi da razmenjuje podatke između RAM-a i samog procesora. Kako bi ta cela arhitektura računara radila, RAM mora da šalje podatke procesoru. Ali to on uzima toliko sporo, da kažemo, podatke da je trebalo, odnosno proizvođači procesora smislili nešto između, odnosno taj cache koji će brže grabiti od RAM-a, a onda će taj cache proslediti na procesoru. I kako zapravo radi? To tako radi što on grabi podatke te iz RAM-a i šalje procesoru. Ali koja je caka srce od 3 MB i 8 MB? Taj cache će istom brzinom grabiti podatke iz RAM-a i slati ka procesoru. E pa fazan u tome da on ne mora non stop da grabi te podatke, već tipa zgrabi 8 MB odjedno. E sad, da bi zgrabili 8 MB odjedno, ukoliko imate procesor koji podržava 3 MB cache, vama treba 3.5 da zgrabi, znate. I onda to treba vremena. Ukoliko imate 8 MB, on zgrabi odjedno. Ali cache nije, da kažemo, toliko neki faktor
koji utiče na sam procesor i samu performansu procesora. Kada smo kod sufiksa, pričat ću vam najosnovnije sufikse za desktop, a ovdje sa strane možete vidjeti sve sufikse koji su vezani za Intel procesor. Sad kad bih ja prešao sve sufikse jednom pojedom, treba bih klip još jedno 10 minuta. Ali, kao što sam rekao, laptop, CPU, Intelov i i9, pričat ću u narednom klipu, odnosno naredne nedelje za 7 dana, a sada ću se zabaviti sa K, T i P sufiksom. K sufiks, kao što znate ili ne znate, znači da možete otključati onaj množilac, odnosno da je množilac otključao. Čemu služi taj množilac? Pa taj množilac služi da se vaš procesor overclock, znači da taj sufiks znači da je taj procesor otključen za overclock. Ako nemate taj sufiks, znači da vaš procesor nije otključen za overclock. I to je razlika recimo između AMD-a i Intela. Kod AMD-a većina procesora mogu da se clockuje, sad zavisno od procesora, zavisno od noćne ploče. Ali ovdje je reč o Intelu. K je znači sufiks da se taj procesor može clockovati. Ukoliko nema sufiksa, taj procesor se ne može clockovati. Zatim imamo sufiks T, to znači da je sufiks za all-in-one računare i on troši manje, kao što znate, i ima slabiju frekvenciju od non-sufiks procesora. Kad kažem non-sufiks procesora, to je znači procesor bez ikakvog sufiksa. I on je recimo 600-700-800 MHz sporiji od običnog procesora. I to je to uglavnom. Sad još jedna stvar za K sufiks jeste da taj procesor, Intelov procesor sa K sufiksom koristi više struje. Imate procesor koji bez tog K sufiksa koristi 65 W, odnosno potrebno 65 W da se napaja. E također u samom početku bez ikakvog kloka za procesore sa K sufiksom vam treba 95 W, znači jedno 50% više u samom početku bez ikakvog kloka. I za kraj ostavio sam procesore sa P sufiksom, a to znači da taj procesor nema u sebi GPU, odnosno grafiku. E sada da zaključimo sve, i5 je po meni za gaming, zašto? Zato što ima hyperthreadera koji zapravo nisu potrebni za gaming. Slični su procesori kao kod i7 sa malo manjom frekvencijom, ali također nemaju taj hyperthreading i manjim je cena, što recimo i5-4690K, to je četvrta generacija i5 procesora, i po meni on jedan odličan procesor za gaming. Onda imamo i7-4790K, isto je četvrta generacija, ali on je, da kažemo, posljednji procesor koji je izašao u četvrtoj generaciji, on je fenomenalni za streaming, za sve. Tako da, ukoliko treba procesor da streamujete, da editujete, da radite multimediju, 3D animaciju, i7 pravi izbor za vas. Ukoliko hoćete samo za gaming, i7 verno li ne je bacanje para. Znači bolje kupiti i5 procesor, zato što nema hyperthreading koji mi nije potreban, i manje ćete ga platiti, a i3 procesori može za gaming, ali su više za neku, da kažemo, desktop office varijantu, ali nemojte da kažete da ne može za gaming, zato što ste vidjeli, i3 2100 je mogu da pogura GTA 5 u high settingsu na 40 pa do 50 fps-a. I to je to ukazano što se tiče CPU, odnosno procesora iz Intelove i3, i5, i7, Kaby Lake generacije, i to je to. Ćao!